Razvojna banka Vojvodine je projekat koji će uskoro će se dokazati. To će biti jedini stečaj u kome će biti naplaćena sva potraživanja tog nivoa. Uskoro će se pokazati koliko su bile neopravdane te optužbe. Uostalom, u pokretanju stečaja na Razvojnom bankom Vojvodine, to je bila odluka zajednička republička njihove vlade i naše pokrajinske vlade. A Razvojna banka Vojvodine nije ni napravljena sa idejom da ona postane neka velika bankarska institucija. Ona je napravljena sa idejom da pokuša da spase neka preduzeća koja su u to vreme bila zadužena u Metals banci, da pokušamo da kroz pretvaranje Metals banke, odnosno otkup akcija i stvaranje Razvojne banke, pomognemo tim preduzećima da vrate te svoje dugove, da nekako se snađu i da oni opstanu. Znači, to je bila ideja da snimaju Razvojne banke, a ne pravljanje neke velike bankarske institucije koja će vladati bankarskim tržištem. I vidjet ćete na kraju, evo, ja stalno čekam da se objave i da se sumire rezultati stečaja Razvojne banke i vidjet ćete da tu nije bilo nikakve štete.